Prva slika. Posle 100 godina. Pustoš. Možda bude njiva. Proplanak. Pored reke. Il potoka. Kraj mlina. Il vodenice. Bitno je samo da je pusto. I da je svud naokolo blato. Spaso! Rako! Ti li si? Ja sam! Pa 100 godina se ne videsmo. 100 godina! A kuća do kuće. Kuća do kuće. Hoćeš da popiješ malo rakije? A samo malo je. A ne bi ti više ni dao. Ne bi ti više ni uzo. Šalim se, znam. Znam. I dušu i srce pride ti bi men dao. Jel prepečenica? Mučenica. Jesi počupo lišće sa šljiva? Svaku sam ponaosob opro. To je. Pa živ ti meni bio 100 godina. I ti meni. Pecka. 50 gradi. Dobra. Ko ovo jutro. Pa, kako si? Da je bolje, ne bi valjalo. Kako u fabrici? Radno. Hvala Bogu. Najurili me ko besnog psa. Što grom te ne ubio? Odvalio sam lancem kolegi oba bubrega, pa ne mož da piša. Lažeš. Lažem? Može, ali samo crveno i to baš kad ga potera. Ma lažeš, znam ja, ne bi ti ni mrava zgazio. Ti si zvonce nosio da i teraš pred sebe. I sad ga nosim. Hoćeš da čuješ kako lepo zvoni? Neka, moram da idem. Gdje ćeš? Doktoru. Da ćeš tamo? Uvatila te kijevica pa ti na nos curi, a? Ne, nego ne mogu da pišam. Lažeš. Lažem, mogu, ali samo crveno i to baš kad me potera. Hoćeš da poneseš doktoru malo rakije? Bi ja, ali neće da primi. On voli samo čokoladu i to belu. Pa onda, ajde. Druga slika. 100 godina kasnije. Sve isto ko na prvoj slici. Spaso! Orako! Ti li si? Ja sam. Pa, 100 godina se ne videsmo. 100 godina. A staja dostaje. Staja dostaje. I šta ti je život? Pa pusti život, more. Hoćeš da popiješ malo rakije, a? Ali samo malo. A malo je i ostalo. Malo mi i treba. Pa šalim se, znaš. Znam ja, ukro bi ti samo men da dadneš. Pa jes, ali što bi krao? Pun mi podrum rakije. Travarica. Prvenac. Jes povadio koštice? Svaku sova 2 prsta. Pa živ ti meni bio. I ti meni. U grebe. 60 gradi. Dobra. Ovaj dan. Pa, kako tvoji? Kako mora. Da ti radi mezimica, tajna jedinica. Još se nije probudila. Bogu hvala, neka spava. Umorile se vredne ruke. Večni sanak usnila. Kako kukavči crni. Pala s motora. 3 smo je noći s puta skupljali. Lažem, 4 noći. I nismo je svu pokupili. Ma lažeš bre, jezik pregrizo. Vidio sam je jutros na potoku. Umiva se i onu gustu pletenicu pere. Hoćeš da je zovnem, da nam donese još malo rakije, a? Neka, ne moram da idem. A gde ćeš? U varoš. Jagode da prodaš. U bolnicu. Opet doktoru. Pa šta ti je sad? Nije mi ništa. Lažeš. Lažem. Ideš kod one debele bolničarke, a? Idem kod sina. A šta je njemu jadan? Slomio kičmu i obe ruke obaška, dobro je glavu sačuvao, nosio kaciku, hvala Bogu.
Hoćeš da mu poneseš malo rakije? Neka, ne sme, ima neku ranu u ustima. E pa, ajde onda. Treća slika. Još 100 godina kasnije. Sve je isto ko na drugoj slici. Jes, hvala. Spaso! Rako, ti li si? Ja sam. Pa 100 godina se ne vide smo. 100 godina. A njiva do njive. Njiva do njive. Hoćeš da popiješ malo rakije? Samo malo. Aj, ne zajebavaj, pi. Ja šljivka. Ranka. Jes opro kazan? Oprala mi ga žena. A ga je oprala, svaka joj čast. E pa, živ ti meni bio 100 godina. Ti meni... Prži. 70 gradi. Dobra. Ko ovo veče? Kako mi živiš? Znaš ti kako ja živim. Dobro, hvala Bogu. A gospođa, kako ona? Ona ne živi. Kako to tugo? Sasuo sam joj sačmu u glavu. A što? Jebavala se s mojim kolegom dok sam 3. smenu radio. Lažeš. Lažem. I još jednu direkt u srce sam joj opalio. Ma lažeš, bre, usta ti se skamenila. Došla malo pre kod nas brašna i šećera da uzajmi. Hoćeš da je zovnem, da donese to što je umesila, da probaš, da se zasladiš. Neka, ne mora. Moram da idem. Gde ćeš? Idem nešto iza svinca. Krmaču doprasiš. Da ustrojim jednog bika. Šta će bik iza svinca? Otkud znam, tamo mu je lepo, valjda. Hoćeš da poneseš malo rakije, da ga dezinfikuješ? Ne smem, veterinar mu zabranio. E pa, ajde onda. Ajde! Četvrta slika. Još 100 godina kasnije. Sve je isto ko na 3. slici. Spaso! Rako, ti li si? Ja sam! Pa 100 godina se ne vide smo. 100 godina. A šupa do šupe. Poljubiš me u dupe? Šta reče? Ma oblačno kažem, kiša će. Hoćeš da popiješ malo rakije? Ti peko? Ja peko. Dobro, a što ti mene tako krivo gledaš? Onako. Aj, u zdravlje. A, u zdravlje? Gori. 80 gradi. Dobra. Ova noć. A što ne spavaš? Loše sanjam. A, škripiti krevet. Moraš to da podmažeš. More, kako lepo da sanjam kad u šumi spavam. Pored one kućerine i onolki soba. Kućerina izgorela cela. Lažeš. Lažem. I kuća, i imanje, i taraba, i žica, i mlin, i šuma, i potok, i vodenica, i njiva, i šljivik, i štala, i seno, i crkva, i groblje, i traktor, i bunar, i kazan, i rakija, i brda, i planine, i reka, i ribe, i stoka, i živina, i žena, i ćerka, i majka, i otac. Sve je izgorelo i ja s njima u paketu. Lažeš? Pa da bome da lažem. A zar ne vidiš da mi iz odžaka beo dim vije? Pečemo rakiju. Pa jeste oprali kazan? Prala ga gospođa, a ćerka držala korito. Stvarno? Ne veruješ mi? Ma veruje, sve ti veruje. Hoćeš da izovnem, da ih pitaš, a? Da ti donesu malo dok je vruće. Jak more, moram da idem. Ćeš. Tu do sela. Da mi još malko jebavaš ženu.
Jok, idem komši da zapalim kuću. A što? Onako, zato što je bolji od mene. Hoćeš da poneseš malo rakije da poliješ da brže izgori? Neka, isiso sam ti sav benzin iz traktora. E pa, ajde onda, ajde. Ajde. Ta slika. Još 100 godina kasnije. Sve je isto ko i na četvrtoj slici. Yes. Paso! Kako? Ti li si? Ja sam! E pa 100 godina se ne videsmo. 100 godina. A međa do međe. Hoćeš da popiješ malo rakije? Daj. Mučenica, Ranka, prvenac, ja peko, svo lišće počupo, sve koštice povadio, žena kazan oprala. E pa, živ ti meni bio 100 godina. A ti jednu više. Ubija. 100 gradi. Dobra. O, ova zora. Moram nešto da ti priznam. Nemoj. Moram. Ajd kad moraš. Od ovolke priče i rakije malko sam ogladnio. Lažeš. Ne lažem tebe ni. A ja mislio, hoćeš da mi priznaš ono. Šta to? Podsjeti me nešto mi noćas kratka pamet. Pa ono, što si mi ženu jebavo, što mi tvoj sin ćer ubi i što mi ti kuću zapali. A to, pa zar bi ja? Imam dobru kobasicu, proju, sira, luka i tvrdo kuvana jaja, da podelim. A ljudina si i domaćin, nemam reči. Jel tako? Tako i nikako. Kad je tako, evo ti cela kobasica, na. Hvala, smlaviću je. Šta je? Ljuto, a? Stavio si, vrate, mnogo tucane paprike. Na, potegni malo da ugasiš ljutinu. Moram da idem. Gde ćeš? Idem da spavam, kasno je. Samo što nije svanulo. Hoćeš da poneseš malo rakije da bolje zaspiš? Neka, dosta mi je. Ajde onda, ajde, laku noć. Laku noć. Šesta slika. Sutra dan. Sve je isto ko na početku. Spaso! Rako! Ti li si? Ja sam. Pa 100 godina se ne vide smo. 100 godina. A kuća do kuće. Kuća do kuće. Jebi ga. Hoćeš da popiješ malo rakije? Ali samo malo. Nema više ni malo. Kako kad si imao pun podrum? Pa sve smo popili. Lažeš. Lažem. Imam još jednu flašu da podelimo. Koji sve što smo do sad delili, jel prepečenica? Mučenica. Jes počupo lišće sa šljiva? Jesam. Pa, živ ti meni bio 100 godina. Nemoj, mnogo je. Dobro, ajde. Ajde. Ti, Blaga. Nema ni 30 gradi. Daj, nema veze, sipaj još jednu. Ne mogu, moram da idem. A gde ćeš sad, pa 100 godina se nismo videli. Idem da se obesim. Što nesrećo? Zato što sam otrovo kolegu, prvog komšiju i najboljeg mi druga. Otrovo? Jes, sipo sam u mišomoru rakiju.
Stvarno. Više umor.